Ove pečurke su jednostavno fantastičnog ukusa. Vrlo jednostavno se pripremaju, a siguran sam da ćete uživati u njima. Zagrejte tiganj i stavite u njega nekih 30 grama maslaca. Neka se otopi i zagreje i onda dodajte još malo maslinovog ulja. Otprilike 2 kašike. Iseckat ćemo nekih 100 grama crnog luka ili 2 glavice i stavit ćemo ga da se proprži na ulju i maslacu u tiganju. Stavite na srednju vatru i mešajte lagano kako luk ne bi zagoreo. Iseckajte 4 češnja belog luka i ubacite u tiganj da se proprži sa crnim lukom. Pečurke nećemo seći, već ih ubacujemo cele da se prže u tiganju. Vreme potrebno za prženje celih pečuraka u ulju zavisi od nekoliko faktora, uključujući vrstu pečuraka, veličinu i temperaturu ulja. Šampinjoni su često brže spremni u odnosu na krupnije vrste. Idealna temperatura za prženje pečuraka je obično između 175 do 190 stepeni. Ako je ulje previše vruće, pečurke mogu brzo potamneti s polja i ostati nedovoljno kuvane iznutra. Zato pazite da podesite jačinu rigle na srednje jako. Sada ćemo sipati 2,5 decilitra neutralne pavlake, koja će dodatno poboljšati ukus ovim pečurkama. Ostavite na laganoj vatri 10 minuta da se ovo lepo ukuva. Pospite preko pečuraka 1 kašičicu mlevene majčine dušice i promešajte pečurke. Ubacite 2-3 grančice svežeg ruzmarina. Dodavanje grančica svežeg ruzmarina prilikom prženja jela donosi dodatnu aromu i ukus jelima. Ruzmarin je vrlo aromatična biljka sa snažnim mirisom i ukusom, a njegovo prisustvo tokom prženja može obogatiti i poboljšati ukus hrane. Prilikom prženja s ruzmarinom preporučuje se korišćenje svežih grančica, jer će one bolje otpustiti svoje arome u jelu u poređenju sa sušenim ruzmarinom. Ali ako trenutno nije pri ruci, možete se poslužiti i sušenim začinom od ruzmarina. Ovim pečurkama ćemo dodati kašičicu peršuna, svežeg ako ima, a ako ne, onda ovako u sušenoj varijanti koju ja sada stavljam. Na kraju ćemo posoliti i pobiberiti po ukusu i ostaviti još nekoliko minuta da se pečurke prže. Šampinjoni se često koriste u raznim jelima širom sveta. Njihova sposobnost da upijaju raznovrsne arome čini ih savršenim dodatkom raznim jelima, od ukusnih supa do rafiniranih glavnih jela. Bogati su vlaknima i nutrijentima, a njihova svestranost čini ih omiljenim izborom kako među vegetarijancima, tako i među ljubiteljima mesa. Prijatno i uživajte u ovim ukusnim pečurkama, a mi se vidimo u nekom od narednih recepata. Zamolit ću vas da zapratite kanal i da receptu date jedan like, ako vam se dopada. Ostavite u komentaru vaše mišljenje, da li vam se dopada recept i da li biste vi nešto promenili u vašoj verziji. Hvala svakako.